Šta se napravi od ovo? A? Lom. Vi šetate po uspomenama. Pa što je to tako? Pa nema ko da ih gleda. Nema ko da ih gleda. Deca se podnose, troše. Pa dobro, ali sve propalo, sve se porušilo. Pa šta da radite? A? Pa šta da radite? Vi šetate malo. Igra se utakmice tu. Pa čije je ovo sad? Pa ničino. Čekaj da pričam malo. Ostarili smo i ti i ja. Pa baš mnogo. Koje si godište ti? 49. 48? 9. 9. Mlađi si od mene, ti si dečko. Pa nema. Vidiš da jedva odim. I gledam za da prošetam, ako da se razmrtam ako moguće. Udar je moždan i onda... A, pa kaži mi šta je sad s ovim? Čije je to? Nemam pojma, ničije nije. Ima tu dolazi jedan legenda ga zvila on. Tu malo... Crni je jedan dečko, u crvenu. On me doveze sad, kaže, pola je njegovo. Moguće. A? Sve je moguće. Pa on kao održava li kako će održava bez pare. Pa šta da održava? A gde se skidaju futboleri? Pa tu. Nije valjda unutra? Unutra. Unutra? A. Ma dovode oblečeni u... Pa ne, ali neko ovo sređivo ovako, kako je tako? Pa ko sređivo je? Mislim, ograda tu je, ovo sve. Pa sve je propalo. Vas dose, dolaze, troše. Tu se noću skupljaju, sigurno. A? Mangupi. Šta ima noću? Pa naloža se tu, da su pijenje, saberu se muško, žensko. E... Pa si... Razloda. Hm? Da, nije to razloda, ali si pravi to razloda. Ima li tu da piju, da galamu? Piju. Piju da dose plaće s tobom. Kako ti beše ime? Miki. Gde si radio ranije, kako beše? U Polet. U Polet, e. Stvara. Gde stanuješ? U kuću, tu. Ovo pravo? Ali vera, imaš li nekoga? Pa imam suprugu, imam. Zeto je, čerku. Nek su živi i zdravi. Unuci. Pa, unuka. Bravo. Ajde, šete. Živjeli. Ajde. Bravo. Pa gledajte kako to izgleda. I one mreže iza gole i to je. Otišlo dalje vama.